mi na ovim izborima nastupamo kao koalicije, očekujemo ne dobar, nego vrlo dobar, odličan rezultat u Pirotu, apsolutno većinu i pobedu, i nadam se da će ta saradnja doprineti ne samo u izbornom danu, nego i posle izbornog dana, da Pirot nastavi da se brže i bolje razvija. Ono što interesuje Pirot i što je u domenu gospodina ministra Aleksandra Vulina jeste pitanje pirotske kasarne. Očekujemo da u nekoj skoroj budućnosti ona ponovo zaživi i to će biti otvaranje jedne nove male fabrike za Pirot i Pirotčance i mnogo će naravno doprinuti daljem razvoju grada.